στην Ατσάβη. Και είπαμε ότι θα ακούσουμε από του ΕΤΑ. Ήρθαν να την πείσουν παντού. Μόνο δεν είναι η Μίτα. Είμαστε δίπλα στον Κόβερνικα. Είμαστε δίπλα στον Κόβερνικα. Είναι να τσεθάει όλοι άλλοι όσα θα πίνα και εμείς του ίδιου δεν θα έχω τώρα. Αλλά μόνο από όσο είναι ο Βετσινάς που δράει και δεν τους αντατάνθει το δεν ξέρω τι γνάβω να στάει κόγα σαν μία λίγα που δράει μόνο πριν. Ομίβα το μόνο μου θα μείνει. Ja, tako u subotu počinju tanci na 9, Gromička noć je 25.2. Tu je pozivam svi ljudi da dojdu malo uveličati naša ostala vela, primit ćemo svi. I znate što bi ja sam mogao, ako bi morali, malo da opiše Frenki našu uniformu. To sam mislila da dam story, ali... Čekaj. Znaš ti prčkaju po meni, evo. Pardon, što je rekao 25.2. svih poziva, pa ja je pozivam svih 26.2. mi rođena, pa neka svi pokoji. Ovo nikad neće finiti. Bimo mi malo mladi odšli vidjeti kako je bilo u Opatiji ovu nedelju. Bimo, Resija, lijepo vas molim. Čekaj, pa ne reći to Buslanti što je Irena. Piše nama, razgovor, spod, zvončarska smotra, pulmatu, oprosti. Opet sam dobio zlu vrelu, dajte mi mahnit ću nje vrnem. Čujte kameru, mene vrnu ubi. Kako nime samo lepo, Miša, najava razgovor. Pardon, zvončarska smotra, pulmatu, to je da neku spotki ćemo zadaviti. Ne, Laliću, Gogi, prosite, pusti kako pišaš, ćemo se zgubiti više od smeša. Kako god ješ, ali vidimo neću. Dok se malo zvončarine su kuda, vidimo šta imaju šoto uniformi i kako im ti jede uniformi. Nimaš ja. Čada. Mi smo gospodin Franki onda malo pokazali. Franki? Onda sve gaš ovdje Franki. Pokaži je Franki i si prnesa. Ne, nije ovo puno. Šilingi. Pokaži malo ovaj to čaj imaš obučeno. Ne, oni, na njemu ćemo pokazati. A, oprosti Franki. Se moram struti, ja mi se bokserice peruje, ne samo imam. Oprosti Franki. Hoćemo, što već ćemo da daj se malo bliže. Pa je naša cijenjena režija. A ti špjeguj, a ja ću govorit čaj. Počnemo od ovega dole. Moram ja pokazivati. Poprečni presek do ondolaša, bubreg i na sveče, a ne nećemo unutrašnji. Ovo, to je krabuja. To je krabuja. Krabuja. Evo samo da ljudi znate. Inače... Da se pokrijemo, smo ga da ispata. Baš i to ja govorim. Eto, krabuja znači pokrivalo za glavu, dela se od recimo glave ili od krave ili... Telčine veloga ili od brava, neki imaju od brava, manje malo, evo, tako da znači, to je to. Ovo su znači od brava, da pokazujem. Ja, to su od brava. Oprostite. Vrak, ti stetješ na razbit. Moramo vidjeti od brava. Brava za cilindra. Bravo, bravo. Eto, vidjet ćemo. Sad idemo s dolun od te glavine. Prvo ča vidimo rukakije, ovo, kako se to pod vas zove? Po nas zovemo žunta. Žunta. Še zotin do žuntana ruka i tako smo mi to nazvali žunta lipo, evo. Do žuntana si razumela še? Ja. Do žuntano, do štukano. Podlate ga, moramo vidjeti... Podlate ga je sale, a ne. Ovo? To je koža, ovčija. Ja na štori o autoputu istinita da kako kip masliku ovčiju. Je, samo joj ne stalo na autoputu, leš meni pred kuću, ali ne smire, još me sused. Eko da vidjeti, jedna manje. Dobro, črni patol. Črni patol, sada ovo se bolje. Črni rubat, ja črni rubat. Pa tako, evo, mi jednostavno i drugi zvončari imaju neke rožice, lipi običaj i sve, a da ne budemo, da ne kopiramo, stavili smo črni, hajde. Podate ga, šoto karirana je stomanja, evo stomanja, je karirana stomanja, to smo recimo obukli tako te stomanje i brageše črne toča, on pučovik nosi ljeta, pa nije baš bilo neke. E to, sam htjela malo pitat, govoriš da ne budemo isti kako drugi zvončari i tako, šta znači da vi niste imali neki predložak od nigda kako mu je dali? Nije slike ni bilo, bili je predloški, recimo Donoča piše, još su se ti dondolaši ki su hodili ompuva šumu, oni su rušili ne samo zvonci, zvonci su bili livani, ompu to je feudalac naručiva, livali su se zvonci od bronce. I još su se črnili recimo po litu, to smo i mi preuzeli, ali su se i belili. Belili su se zjatno, onda se vati škuri, šuma, da se vide jedan drugoga. To mi ne gledamo. Ja onda more pa sada za dondolaša. Ti biš bi idealno. Ti biš se mora suj dogovar. Ja ne znam, ova... Ti biš na vi svjetlo u noći, je. On je jedan klasičan tip iz šume, zapravo. Ja. Tako, jedan darčni. Šumska ova. Onda okol pasa, sali ima jedan dugi, ovo doli kamo Mario kaže, nemoj nutra, ni dugi doli. Pa evo, recimo čovjek... Provjeri si, ne, mislim, zapravo. Ja, mislim, nemoj ga loviti. A vi ste se svi tako međusobno jako dobri. Pa ja, čuj, ni ženci, pa našo kompaniji, moramo se... Znaš koliko dugo naš, mora svaki biti od dolaža.
Ja, zato Aljoša predsjednik, ja še on ovaj, mislim, licu. Ja. To idemo nego druga pitanja. Znači, da vidimo tvoj tanturin malo onda. Ja imam onaj kožni. Stavili smo ti špagi, recimo, svi špagi ki imamo na sebi, nastojimo da su od konopije. To je recimo jedan materijal ki on put bi recimo čovjeku dosliva. Znači, špagi drži, konopki drži. Kožuk i drži bragešajk i drži zvonac, je sve od konopije. Potlate kopice. Potlate ga bragešni, kopice. Bragešaj, kopice od ovčje vune, znači to ni vuna kupljena, to je baš ovčja vuna. Kostarinsko delano. Ja, sve manje i manje toga, sve manje toga. Možda debita kada je to nabavite sada. Na stresu to pale na tone, a evo, niki kopice splest. A pletu i na čavi, na gromištini, nigdje pletu, a i od sako delu. I postoli onako za delavca. Postoli, radni, crni, tri kvarti, evo, jako moderni, domaći. Špjegali smo... Pardon, evo, ne smije. Dajte mu mikrofon da čuje, ja. Ala. Kamo, evo. Ispoj rad dođa, da. Još tu postoji jedan detalj, ali držimo mikrofon. A to je, za svako leto možete čileki sroku to ako naguzite, jer ste Boga mi ide. Niki imaju veći stupiku. Koliko slonač mora imati, litar? Litar? Ja. Čim više moraš popiti ovaj blizu. Ali imate iz spreda. Pazi, glavno sam, po kapito sam, baš da ću reći, evo. Čega, znam ti hitar buhla. Pa če znam, koliko hijar ima? Dva. Imamo dva zvončike na prstih, evo. Nikad su dondolaši bili, više zvončiki su imeli po sebi. Znači da čim već u buku delaju po toj šumi, nabijalo se iz pokrovi od padeli sa čim. Mi smo stavili dva zvončike da budemo nikako uniformirani i da ne budemo različiti. Baš sad i veli zvonac na hrtu. Znači neka se model broj 1 okrene ako je moguće, evo. Hvala. Od dana ćete vidjeti veli zvonac na hrtu, a prednje badi, hvala model broj 1 na brke stopeta, dva zvončića. Poprečni preteg, ovo ni trbuh, ovo su bubregi odako, to potes plasne. Tako je već kupljena tako šuja, ili stomanja je već kupljena s tim. Ne, ne, Mario, to da tekne tijekom ne se pusta. A napomene, znači gromiški dondolaši, tako smo isto odlučili, ne nose nikakove rekini, ma to. Oprosti, mislite, nekim vaši šlanovi. Evo te me šlatovi, da se vidim, zumirajte malo. Zumirajte malo, slaliću, moram se vam pokazati. Mislim, ako ste se vi međusobno prijatelji, ja ću se prijateljem raditi sa dondolašima. Otkud ime, pardon? Dondolaši. Pa Dondolo je jedan stari naziv, Dondolo italijanskoga zvona i tako evo, mi smo preuzeli ta naziv. To je dobro, koliko vas sjeca da aktivni... Pa aktivnik nas je nigdje nas je okreno 96. Ali, bilo nas je 14, nas je već 6. Bravo! Jedno 90, tako toga jedno 20 dice, znači dicu tretiramo do 16 let. 16. Tretiramo. Mi ih ne volimo, onako ko će ih pedofili vole, ali ih volimo. Vi morate Michael Jacksona primiti do te loše kupaje. I črnje, pazi, lije čovječi. Moram još samo nešto. Ja njega ovako kad gledam na povod. Ja. Mislim, ja ti njega gledam na povod. Ne snimate ga šimare, kine ovo ne bi smijeli me. On meni zgleda tako jadan, tako ozbiljan, tako kako da ovoga prvoga koga poteže, mislim, pazi, to je čudeno. Mislim, čaj tebi to radni zadatak ili tebe ja te paga greš, Okolovića? Model broj 2, recite nešto. Model broj 2. Ja sam jako napet i dok ne završimo kako treba... Moram malo Damiru, čovjek nije progovorio bez sedi, dajmo malo mikrofon, pusti malo tu. Evo, Damire, sad si zora. Ne dan. Ja sam jako jadan, nisam jadan, ali treba to odelat kako treba do kraja. Da se oni odupiru, ti ne štješ, oni nećeš, ne. Ovako, puna demokracija nije. Znate, ki je kad i vako vrijeme nekad ima. I gotovo. I to se mi držimo i gotovo, nema tu. Moramo se držati vremena, pa ćemo spametiti se da imate i tombolu, kad je bit zivučeno na kraj, napusne tanci subotovog scenara. Je. Ali pazi, za ovo prošlo čas ste rekli, Boga neće biti nervozan, ti si zjednino ovdje nervozna, muški onih ima po 40-50, pazi, nisu ovako. Upravo, najpačko ne tako od rojenja već nervozno. Ja se čudim što si se ti ovdje toga dela, zve. Ja se isto, a moja žena još više. Pazi, sve ćeš dela da o žene pobigneš, evo, ja, mislim, nevjerovo.